U okviru ciklusa Učite nemački na radiju Deutsche Welle, Lernt Deutsch bei der Deutschen Welle, slušate Deutsch warum nicht, nemački zašto da ne, radio kurs Herada Mezea. Liebe Hörerinnen und Hörer. Dobar dan, dragi slušaoci i slušateljke. Danas ćete iz naše prve serije čuti drugu lekciju pod naslovom Halo taksi, halo taksi. Da vas podsjetimo, u prošloj emisiji smo vam puštali različite tonske snimke na nemačkom, kako biste počeli da se navikavate na zvuk tog jezika. Sada ćete još jednom čuti pesmu iz prošle emisije. Na početku pesme se spominje jedan nemački grad. Vaš zadatak je da oslušnete kako se on zove. Verkauf dich nicht, Berlin, jung bist du nicht, du alterst so schnell, buckelst zu sehr, trägst an den Geldern der Freier so schwer, die werden gehen, dich sterben sehen, Berlin. Andreas, koji ima važnu ulogu u našem kursu, reći će vam ime grada koji smo tražili. Berlin. Berlin. Sjećate li se šta je Andreas u prošloj emisiji još rekao? On će sada to ponoviti. Reći će vam naime kako se na nemačkom kaže ovo je pesma. Das ist ein Lied. Andreas će vam reći i čija je to pesma. Von Klaus Hoffmann. Poslušajte sada još jednom oba iskaza spojena u jednu rečenicu. Das ist ein Lied von Klaus Hoffmann. Idemo dalje, ali će priča naše kursa morati još malo da pričeka, jer smo za vas spremili najpre neke zadatke za slušanje. Vidjet ćete da će vam oni pomoći pri razumevanju jezika. Želimo da vas upoznamo sa tehnikama koje olakšavaju razumevanje jezika. Može biti i da su vam one poznate, ali važno je da naučite da ih primenjujete, ne samo nesvesno, nego i svesno. Možda niste najbolje razumeli na šta mislim. Zato ćemo se poslužiti odgovarajućim primjerima. Evo prvog primjera. Šta čujete? Naravno, odmah vam je bilo jasno da je u pitanju beba koja guče, plače i smeje se. Ali možete li da kažete kako ste to odmah prepoznali? Vrlo jednostavno. Jednom smo to naučili i nikada više nećemo zaboraviti. Naše pamćenje čuva te informacije kao najveće blago. A mi ih možemo preuzeti iz nesvesnog, što je vrlo praktično. Testirajte tu sposobnost odmah na sljedećem primjeru. Vaš zadatak je da otkrijete o kakvoj se sceni radi i gde se ona odigrava. Einmal eine Vorlage geben, dann abgespielt zu Brehme. Brehme, was macht er? Tor! Tor! 2:0 durch Brehme! Tor! Welt ein Tor! Ein italienisches Tor! Naravno, odmah vam je bilo jasno da je u pitanju sportska scena, tačnije rečeno fudbalska utakmica. A sigurno vam je jasno i koja reč znači gol. Ne radi se o ponovnom prepoznavanju pojedinačnih zvukova, već o tome da vi te zvukove odmah možete da smestite u neku kompleksniju situaciju. Značenje pojedinih reči vi zatim odgonetate iz čitave te situacije, čak i kada se radi o rečima koje su za vas potpuno nepoznate. Poslušajte sada novi primjer. Vaš zadatak je da pogodite u kakvoj vezi se nalaze pojedini zvukovi ove scene. Najpre ste čuli muziku, a zatim aplauz kao reakciju.
Izvođač je nagrađen za svoj trud. Ovaj primjer lako može da se uklopi u opšti princip koji svi poznajemo i koji se zove veza uzroka i posljedice. Takve principe ćemo primjenjivati na najrazličitijim primjerima. U primjerima koji slede obratite pažnju na to kakvim tonom se govori. To je važno ako želite da shvatite da li je neko, na primjer, ljut ili veseo. Ne trudite se da odgonetate reči, već se skoncentrišite samo na intonaciju. Zamislite situaciju u kojoj više ljudi razgovara. Uključit ćemo se u 2 takva razgovora. Vaš zadatak je da na osnovu intonacije izgovorenog pogodite kako su raspoloženi ljudi koji govore. Hallo, da bist du ja. Wie geht's? Mensch, grüß dich. Ovo je bilo veselo, zar ne? A u sljedećem primjeru? Und dann habe ich gesagt. Was hast du gesagt? Ich. Pogodili ste naravno, u ovoj sceni je jedna žena bila vrlo tužna, dok druga pokušava da je teši. U svakodnevnom životu smo naučili da lako prepoznajemo da li je neko tužan ili veseo. O tome se radi i u sljedećem primjeru. Sada bi međutim bilo dobro da obratite pažnju i na same reči. Osim pozdrava koji već poznajete, možete da odgonetate značenja drugih reči. Vaš zadatak je da pogodite o čemu se radi u ovoj sceni. Hallo! Taxi! Guten Tag. Guten Tag. Hotel Europa, bitte. Hotel Europa. Okay. Da li vam ova situacija izgleda poznato? Čovjek je na ulici zaustavio taksi i vozaču rekao da želi u hotel, ins hotel. Izgovorio je i ime hotela, Hotel Europa, Hotel Europa. Naše pamćenje je odmah prizvalo situaciju vožnja taksijem, tako da ste odmah pogodili o čemu se radi. Još nešto. Vama je pomoglo pamćenje, a upravo to se pri učenju stranih jezika zapostavlja, pa se obraća pažnja samo na to šta bi mogle da znače pojedine reči, a to je pogrešno jer stvara blokadu. Vratimo se sada sceni sa taksijem. Razumevanju te scene su doprineli reči koje u različitim jezicima zvuče slično ili jednako. Te reči vi možda poznajete iz engleskog, francuskog ili srpskog jezika. Sada pokušajte da ovu tehniku primenite na jedan složeniji primjer. Radi se o odlomku iz Goetheove drame Faust, koji smo već jednom pustili u prvoj emisiji. Koje reči iz naredne scene će vam biti poznate iz srpskog ili nekog drugog jezika? Habe nun, Philosophie, Juristerei und Medizin und leider auch Theologie durchaus studiert. Prepoznali ste reči filozofiji, filozofija, medicin, medicina i teologiji, teologija. To vam je pomoglo da zaključite da je tema ovog odlomka nauka. Nabrojane su različite naučne discipline koje se mogu studirati, studieren. Habe nun, Philosophie, Juristerei und Medizin und leider auch Theologie durchaus studiert. Da li vam je zvuk izgovorenog još u ušima? Šta mislite, da li je Faust srećan ili nesrećan na svojim studijama? Pogodili ste, nesrećan je, jer je zapravo bio jecaj. Faust se žali zbog toga što je studirao sve nauke, ali, kako dalje stoji u tekstu, zapravo ništa ne zna.
Tokom našeg kursa, dragi slušaoci i slušateljke, upoznaćete još tehnika koje olakšavaju razumevanje stranog jezika. Želite li da na kraju današnje emisije još jednom utvrdite tehnike olakšanog razumevanja teksta na stranom jeziku? Opustite se i još jednom ih ponovite u sebi. Najprije možete prepoznati značenja različitih zvukova. Zamislite bebu. Vi zatim možete da prepoznate uzrok i posljedicu nekog događaja. Pomislite samo na koncertnu muziku. Pomoću zvukova možete da prepoznate šta se dešava i gde se to dešava. Setite se fudbalske utakmice. Na osnovu intonacije možete da zaključite kako je raspoložen govornik. Zamislite samo razgovore na zabavi. Određene situacije možete prepoznati na osnovu ličnog iskustva. Setite se vožnje taksijem. Konačno, u jednoj sceni možete prepoznati reči koje u srpskom ili nekom drugom jeziku koji poznajete isto zvuče. Vidite da već sada možete dosta toga, zar ne? Pri učenju nemačkog ćete najbolje pomoći sami sebi ako te tehnike svesno upotrebite. Do naše sljedeće lekcije, doviđenja. Also, bis bald. Slušali ste radio kurs Deutsch warum nicht u produkciji Radija Deutsche Welle u saradnji sa Goetheovim institutom u Minhenu.